Poštovani gledalci, evo, upravo ste nas zatekli u trenutku gde razgovaramo sa našim gostom, koga smo najavili u generalnoj najavi, i prosto ne možemo da zaustavimo razgovor, jer nas interesuje ono što ima da nam kaže. Sa nama ovoga jutra Zoran Dimitrijević, direktor Vranjskog komrada. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, poštovanje vama, poštovanje i pozdrav našim i vašim gledalcima. E tako, i vašim i našim, jer ste i vi svakodnevno sa građanima, kao što smo i mi. I evo, gospodine direktore, pozvali smo vas, nekako nam se čini da je jesen godišnja doba kada zaposleni u komradu imaju najviše posla. I to ćete nam vi reći da li je tako. Pripremili smo kadrove koji idu u pozadini našeg razgovora vezani za ono što smo mi odredili kao najbitniju stavku, za ono što je nešto novo u našem gradu, i čini nam se da je 2020. 2019. obeležilo upravo ovo što gledaju naši gledalci, a to je prvi put u Vranju postavljanje podzemnih kontejnera. Pričat ćemo o tome, no na samom početku želim da vas pitam kakva je poslovna godina 2020. Evo, na kraju smo 10. meseca bila za komrad, u svim ovim uslovima koji okružuju sve nas. Ovako, hvala na lepoj najavi vama i na ovim kadrovima koje ćemo sada videti na slajdovima. Mi, da kažem, na sreću svih nas ovde, javno komunalno preduzeće u prošle 2019. godine ostvarilo je pozitivno poslovanje od nekih 8 miliona dinara, i tako da po nekim našim pravilnicima i statutu mi ćemo tu dobit podeliti sa gradom i već smo u fazi, da kažem, tih finansijskih promjena naloga. Ono što se tiče za poslovanje za prvih 10 meseci ili prvih 9 meseci 2020. mogu odgovorno da kažem da poslujemo pozitivno, da smo likvidni, da smo solventni, da odgovaramo svim obavezama prema našim dobavljačima. Broj 1, zarade se redovno izmiruju i obaveze prema lokalnoj zajednici, prema državi. Tako da pozitivno poslovanje sigurno će biti zabeleženo na kraju godine, a ne smemo se odvojiti od utiska i od situacije da nam je epidemija i korona, koja je negde počela februara i marta meseca u našoj zemlji, da se manifestuje, da je ostavila sigurno, da kažem, posledice, ali ćemo to na kraju godine izmeriti i dati neke efekte da vidimo koliko je to bilo negativno, šta je to pozitivno. I ja upravo kažem, jeste da je korona ta pošast koja je negativna za naše društvo, ali mislim da smo određene pouke izvukli iz ove situacije i jednostavno moramo se prilagoditi da živimo sa koronom i moramo neke naše navike koje su nam sigurno bile neadekvatne, nisu bile dobre, moramo ih u nadaljem periodu eliminisati. Eto, kada kažete da je ova godina, i sve vreme ste radili, komrad nije stajao, kao što su nam, nažalost, morali neki privredni kolektivi da stanu, imali ste i dodatne troškove upravo zbog epidemije. No, kažite mi, jeste u celoj toj priči uspeli nešto da uložite, malo, makar da investirate? Eto, to je nešto što je neki napredak za buduće generacije. Da, znate kako, planom i programom poslovanja za 2020. godinu mi smo predvideli da u tom investicijalnom ciklusu bude nekih 500.000 eura opredeljeno za investicije, za kupovinu novih kamiona, nove opreme, i mi, evo, danas je oktobar mesec, ja mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo taj plan ispunili. Obnovili smo investicioni ciklus, odnosno to što smo bili planirali za ovaj period godine. U toku smo izrade jednog operativnog informacijnog sistema u komradu. On je takođe bio predviđen ovim planom za 2020. godinu. I ono što je za nas zanimljivo, za naše korisnike, mi ćemo od nove godine, znači 2021. godine, pustiti taj informacijni sistem u toku. Imaćemo nove modele računa prema našim građanima i prema poslovnim partnerima, firmama, tako da ćemo mnogo, mnogo lakše pratiti potraživanja, obaveze, komunikaciju sa našim organizacionim jedinicama, da li su to pijace, da li je to zelenilo, pogrebna služba i naša poslovna jedinica u Vranjskoj Banji. Mislim da je to nužnost, da je to potreba savremenog i normalnog privrednog okruženja i nas kao privrednog subjekta, i mi smo, eto, opredelili nekih negde oko 2 miliona dinara, to je nepunih 20.000 eura, i mi ćemo krenuti sa tim, da kažem, programom već od 1. januara 2021. godine, a sada su aktivnosti koje podrazumevaju da se jedna baza postojeća
dislocirana taj novi sistem i svakako to će biti novina za nas, bit će boljitka i za naše korisnike, građani, imat će mnogo, mnogo bolji pregled računa i bit ćemo možda u mnogo bolje komunikaciji, tako da će mnogi naši građani moći putem elektronskog QR koda da plaćaju svoje obaveze koje imaju prema Komrtu. Tako je, da, vaši računi, tim, da, bili sad, su malo onako da, iz prošlog veka, jeste. Da kažem, a recite mi, da li će na novom računu sada sve vaše usluge biti objedinjene, tipa iznošene smeća, ne znam, pogrebne usluge, dimnjačarske, gde će jeste, to sve biti objedinjeno biće na računu? U tom modulu bit će sve ono prikazano po rubrikama, koliko ste uplatili, koliko dugujete, koliko je ostatak duga, da li je u reprogramu, nije u reprogramu, tako da jedan savremeni novi sistem koji, evo ovom prilikom mogu reći da je instalirala gradska uprava grada Vranja, to je novi sistem i mi ćemo sa tim istim partnerom, već smo ušli u proces dogovaranja i neke observacije kako to uraditi i kažem sa tim informacijnom sistemom mi ćemo zaokružiti investicijni ciklus koji je bio predviđen za ovu godinu. Još nešto hoću da vas pitam kada su ti novi računi budući da. U pitanju. Kada kažete da li je sa reprogramom, bilo je malo problema oko plaćanja pogrebnih tih usluga vezanih za zakup da. Prostora, pa se to dobijalo nekako za 10 godina, pa se plaćalo u 4 rate. Da li će se to, tu nešto promeniti? Podatak koji je tačan i sigurno iz naše evidencije, mi na ovom, da kažem, sada periodu u oktobru mesecu imamo potraživanja za taj zakup, kako ste rekli, grobnih mesta. On se ostvaruje na nivou perioda od 10 godina i on je definisan tamo po ugovoru. Postoji razlika sada da ne bi objašnjavao detalje da li je jedno grobno mesto ili je dvogrobno mesto i mi sada trenutno imamo nekih potraživanja od par miliona dinara, 3,5 miliona dinara. I ja sam sa mojim kolegama razgovarao da moramo pokrenuti proces, da opomenemo naše, da kažem, građane, jer ipak je to obaveza njihova i mora se blagovremeno rešiti. Ako nisu u situaciji da to blagovremeno plate, da postoji reprogram, da se u nekom narednom periodu to bude... To vas pitam za reprogram. Da li će moći na mesečnom nivou da se plaća, a ne ono u 4 rate kako je bilo? Moći će, da. Eto, znači, svakom, to bi bilo olakšice. Svakom korisniku usluga, znači, mi ćemo se potruditi da bilo koji zahtev ima, ispunimo. Najgore je doći pred organima pravosuđa, pred sudovima, da. Pred sudove ili, da kažem, pred izvršitelji, onda imate neprijatnost i vi kao poverilac i taj kao dužnik. Znači, gledat ćemo da svim našim korisnicima izađemo u susret, znamo da je teška situacija, znamo da su sada obavezi polaska dece u školu i priprema zimnice, znači nećemo nekome kidati glavu zato što nije platio račun, ali želimo da se poštuje ta disciplina i na verujem da će građanima biti mnogo da. Lakše, jer je ranije to bilo na 4 rate, pa dobiju po 15.000, po 4.000 i nešto da. U jednom delu, bude im teško, ako bude mesečno, to će biti manji iznos i moći će ljudi to da podmire. E sada, vi ste spomenuli jesen, a ja rekoh na početku, čini mi se da za nikog nema većeg posla, osim za domaćice koje pripremaju zimnicu, nego za Komrad kada dođe jesen. Dakle, gde god se okrenemo, prepune su pijace, prelepo izgledaju, vidim da ste aktivirali i dosta dobro radi i pijaca na oglednoj stanici. Da. Je li tako? Da. Radi, je li tako? Dobro. Jeste. Ono što malo čas smo možda propustili, ali nismo propustili, mi smo uspeli ove godine sa gradskom upravom, sa gradom Vranjem, da stvarno napravimo jedan red oko pijaca. Znači, više nemamo te ulične prodaje, nemamo vampirične prodaje, aktivirali smo i pijacu ogledna stanica, kapacitet pijaca je na Bujkovskom mostu je nekih 200 pijačnih tezgi, na pijaci tek je kod autobuske stanice imamo 400 tezgi i ogledna stanica, koja evo sad zadovoljstvo mogu da kažem da je to uspeh i grada Vranja, gradonačelnika, nas iz Komrada, tamo imamo postavljenih 55, mislim, pijačnih tezgi i kako odmiče period ove jesenje prodaje, svake subote su one sve punije, ima i posetilaca i kupaca i prodavacima. Tako odlično. Da smo uspeli eto, da napravimo red u tome. Odlično, ali imate mnogo posla. Mnogo posla. Priprema se zimnica, pada lišće, da. Ide sve više posla za Komrad. Da. I naprosto, da li ste zadovoljni u ovom trenutku kako izgleda naš grad kada toliko mnogo i priroda sa jedne strane i ljudi doprinose da imate toliko posla? Ovako, ja ću vam jednu opasku reći sada. Ja kad sam počeo da radim u Komradu i kad sam prvi put tako u ovom jesenjem periodu primetio da ima dosta lišća na putu, na asfaltu, na trgovima, meni su rekli, kaže, lišće nije komunalni otpad.
Prema tome, lišće je proizvod, produkt opadanja neke vegetacije koja počinje, koja nestaje, tako da i lišće koje vidite u parkovima, ono ima neku svoju draž, nagoveštava jesen. Ali sami smo svedoci da radnici javne higijene zelenila, evo sada su prisutni, trenutno smo sa aktivnostima oko sadnje novih, da kažem, tih zasada. Zasadi koji su bile aktualni tokom leta, oni zbog vegetacije ne mogu opstati u zimskim uslovima i sada je trenutno sadnja ljubičica, danas radimo pored vodovoda, park pored gradske uprave, pored spomenika Čika Mitke jeste završen, tako da vršimo promenu tih zasada. To je još jedan posao koji jeste, imate sada kada jedan, dođe jesen. To je još jedan, jeste, nije lišće komunalni otpad, ali nam se meša sa ostalim osnovom, da, ali se, ali se trudimo da ambijent našeg grada, da naših trgova, naših ulica baš onako dočaramo i da to bude lepo. Radnici nemaju radnog vremena, znači radi se od ponedeljka do nedelje, možda radno vreme dao smo časovno, ali postoji druge smene i smatram da ulažemo dosta napora da to sredimo i da to bude baš ovako. Ulažete vi, a da li građani menjaju nešto u svojim navikama? Evo, malo čas smo baš o tome pričali. Imate sada akciju iznošenja kabastog otpada. Pa dobro, da li moraju da se organizuju te akcije? Da li mi svi kada nešto radimo u kući čuvamo taj kabasti otpad negde pa ga čekamo vašu akciju? Zašto se to tako dešava? Zašto imamo na Bonuševcu? Još jednu opasku koju bih rekao isto, to sam utisak stekao za ovih godinu i po dana rada u Komradu, da mi stvarno kao građani veoma teško ili sporo menjamo naše navike. I ja se apsolutno slažem sa vama. Znači, ne moramo čekati period jesene ili period proleća i da moramo čistiti naše podrume, naše garaže, naša dvorišta. Možemo biti aktivni svake nedelje, svakog dana, svakog vikenda, ali eto, prepoznali smo da je to problem kod građana i mi evo unazad i sami ste svedoci, dajete reportaže o tim našim akcijama koje su redovne i mi smo se dogovorili u firmi da ćemo svakog vikenda, evo, bit ćete sada informisani da ćemo u petak, ponovo petak, subot i nedelja, prestojući vikend, na pet lokacije postaviti velike kontejnere, zapremine 5 ili 7 kubika i da će naši građani biti u prilici sav onaj otpad koji je kod nas u dvorištu, da li je to neko rastinje, da li je to neka stara fotelja, kauč ili bilo šta neko renovira, može u tim velikim kontejnerima regulisati da... Koliko je tona za prošlog vikenda tog otpada izneto? Pa ovako, mi smo na pet lokacije imali 5 kontejnera i svaka lokacija je po 3 puta bila iznešena, znači 5 puta 3, 15 puta 5, znači negde 70 kubika je tog kabastog otpada iznešena. Šta sve čuvamo po dvorištima i po kućama? I to samo na 5 lokacija. I verujte mi, ja ponekad i ljucam na moje radnike, kažem, pogledajte, ovde je prljavo, ovamo, i oni kažu, direktore, znate li da smo krenuli izjutru u 6 sati, da su ponovo za nekih sati i po vremena, 2, ponovo bacili. E, to je ono što sam malo čas pričao, veoma teško menjamo navike i moramo izaći našim građanima u susret. Ja sad, jedan moj, da kažem, rezime utisak, pošto veoma često imamo sastanke sa našim kolegama, recimo u Kragujevcu postoji zabrana iznošenja smeća u toku dana. Znači, možete komunalni otpad iz kuće, iz dvorišta baciti tek posle 21 sati. Zato što je grad prometan, kontejneri se nalaze na magistrali i veoma je nepopularno i loš se utisak stiče kod prolaznika da vide da vide smeće, jeste. Tako da je to možda neka mera ili neki predlog koji ćemo sigurno sa gradom, odnosno gradskim većem, razgovarati kako to učiniti, jer ja se neprijetno sećam kada budem prolazio pored novogradnje i vidim da je kontejner... I kada subotom napunimo one kontejnere pored pijaci i gledamo ih celo posle podne. Znači, moramo navike sigurno menjati. Ja sam više puta rekao, nisam za restriktivne mere, nisam za kažnjavanje, znam da je teška situacija i u budžetu građana i u budžetu grada Vranja i kod nas, ali mislim da je ono najlakše promeniti navike. Ali da, to nije nešto u što treba da ulažemo novac. Ako treba da izbacimo posle 20 sati ili izbacimo u 18 sati. Tu nema novca, tu jednostavno treba dobra organizacija kod nas građana. Malo pre ste u prilogu pokazali i mislim da tu temu nismo ni počeli, da kažem, i završili. Mi smo 19. i 20. godine postavili 25 podzemnih, polupodzemnih kontejnera. Plan je da naredne godine, 2021. sa gradskom upravom, vršimo odabir lokacije i sigurno ćemo u narednoj godini postaviti još najmanje toliko kontejnera.
to sam htela da vas pitam. Zato sam i pustila ove snimke, zato što mi je nekako to za Komrad, od kako ste vi direktor, obeležilo vaš dolazak i od 2019. do 2020. To je neka novina za naš grad. Da, ja ne bi prisvajao taj uspjeh da to bude. Dobro, ja kažem, to se sada desilo, to je činjenica. Grad Vranje investirao u tu investiciju, ona nije nimalo mala investicija, ali mi smo se ponovo dogovorili da sa takvom investicijom i u te, da kažem, objekte, oni se tretiraju kao objekti, nažalost, a moramo krenuti s investicijom i sledeće godine i oni su promenili izgled i prostor gde se nalaze, oni su estetski ok sređeni, zatim nemate neprijednog mirisa, nemate curenje vode, komunalne vode od otpada koji je ranije bio i mi ćemo svakako uspeti da sledeće godine, kažem, proširimo i imat ćemo najmanje još 20-ak i 5-6 da kažem, tih podzemnih kontejnera postavljenih na mestima gde se to bude procenilo i gde budemo dobili saglasnost, odnosno dozvolu. To sigurno lepa informacija, s obzirom da znam iz razgovora sa građanima da se i njima sviđaju podzemni kontejneri i da je to, koliko god možda neko mislio ili kritikovao u početku, bio pravi pogodak kada je u pitanju naš grad. I voljela bi da bude na svim onim mestima gde je udarno kada su u pitanju kontejneri u budućem periodu, ne može sve odjednom, ali tamo gde su to udarna mesta, gde baš ima curenja, otpada i svega toga, da imamo te podzemne kontejnere i bit će nam mnogo lepši naš grad, naš ambijent. Direktore, kada sam rekla da mnogo posla imate kada dođe jesen, nije to tek tako rečeno. Dakle, srećem svakog jutra vaše dimnjačare. Jeste, oni su nagoveštaj sreće, ili tako, kad budemo... I jeste, držimo se za dugmeta, ili tako? Da, držimo se za dugmeta. Ovako, podatak zvaničan jeste da je sada nastupila ta grejna sezona ili predsezona grejanja, mada vidimo se vaše pripremi u domaćinstvima i u preduzeću Novi dom, ali ono što je bitno za ovaj naš razgovor jeste da u toku nedelje imamo negde oko 350-360 zakazanih intervencija da se očiste dimnjaci, da se očiste ti dimovodni kanali i kod pravnih lica. Eto i tu je problem. Znači, umjesto da to radimo od aprila posle završetka sezona, mi imamo tu naviku da uvek pred početak grejne sezone... To tada pozovu, je li tako? Tada zovu, da. I svi hoće sada, u oktobru, da očiste dimnjak, je li tako? Tako da su oni malo sada angažovani više, opterećeni, mi dajemo svu logističku podršku da... Imate li dovoljno dimnjačara? Imali ste problem? Nažalost, problem je, imamo svega tri, konkurs je otvoren, evo sada i poziv našim gledalcima, ko posmatra, znači bilo ko, ako ima sklonosti da radi na visini, ipak je to posao vezan za visinu, a želi da se bavi tim poslom, može se javiti kod nas, znači ima upražnjih mesta za dimnjačare. Eto, poštovani gledalci, ako imate određeno obrazovanje i nemate posao, a prosto ne bojite se visine, dakle, možda ste želeli u mladosti da budete pilot, javite se Komradu, ima radnih mesta i mislim da je i solidna plata. Mislim da je i solidna plata. Da ne bude posle, niko neće da nas primi, nemamo gde da radimo. Normalno, zaista, tu je potrebno da se čovek ne boji visine. To je preduslov. To je preduslov. Znači, toliko posla, tri dimnjačara i prosto se pitamo kako oni uspevaju to. Da, rekao sam, znači, u toku nedelje nekih 360 zahteva dođe tako da se to odradi, ali eto, šta da radimo? Posao je takav. Tako. Zaista, mnogo posla imaju ti ljudi. I da li možda tu razmišljate o nekoj promeni u smislu da vi inicirate na nekim mestima da to krenu ljudi od aprila da rade, a ne zaista sada kada... Obično naši dimnjačari koji su na terenu, oni pozivaju naše građane, naše korisnike da se jave, da to bude sezona april, maj, jun, juli, kad je letnji period, kad ima manje aktivnosti. Međutim, eto, zaboravimo, u svakom trenutku kad dođe ono problem, mi se tada javimo, to je, da kažem, taj problem menjanja navika na koji moramo da utičemo zajednički. Direktor, i na kraju ovog našeg razgovora, koji zaista je bio dobar i zanimljiv i mnogo informacija smo čuli, dakle, još je ostalo da vas pitam par stvari, a to se pre svega odnosi na naš grad i na uređenje našeg grada, da ne bude da nismo dotakli i tu temu. Ima li da se javljaju nove divlje deponije, gde biste naglasili, koja su to kritična mesta, s obzirom da ste kontejnere nosili i po selima i svuda, šta se dešava u tom smislu? Ovako, odgovorit ću na vaše pitanje.
Znači, divljih deponija ima, nažalost, i bit će ih sigurno. Jedna od velikih divljih deponija jeste na potezu romskog groblja. Ranije je to bio vojni prostor, kako smo mi to nekad zvali Grudobran. Tamo postoji velika deponija i urbanog otpada, i šuta, i ne znam čega. Tu Komrad ne može sam, verujte mi, ništa učiniti. Grad, takođe, nažalost, moramo projektno tražiti finansiranje i da se Republika preko Ministarstva životne sredine, zaštite životne sredine, uključi u rešavanje toga, tako da je to najveća jedna deponija. Zatim u selu Pavlovac, dosad smo nekih 5-6 puta odlazili, čistili i tamo se pojavljuju deponije. Jednostavno, navike tog stanovništva koje živi tamo je stvarno čudno ponašanje njihovo. Dešava se da zapale kontenere, odnosno komunalni otpad, da sa otpadom izgori kontenere, nanose se šteta. Primetna je pojava da naši sugrađani u nekim, da kažem tako, prigradskim mestima ili zonama građevinski otpad postave u ove metalne kontenere i onda su oni veoma teški. Ni kamion ne može da podigne te kontenere i dolazi do oštećenja. I sada, kada već, da kažem, apsolviramo ovu temu, moj apel, apel radnika Komrada je da svi investitori koji u gradu Vranju postoje, na sreću ima ih i treba da ih bude, koji budu realizovali stambene zgrade ili stambene objekte, moraju obezbediti prostor gde bismo postavili zajedno sa njima kontenere da mogu stanari tih zgrada blagovremeno i na adekvatan način odložiti komunalni otpad. Prisutna je pojava i istina je da veoma često volimo da iz naše zgrade stavimo kontenere ili komunalni otpad u kontenere kod komšije u drugoj zgradi. To je nepopularno i nama pravi problem koji je evidentan. I zato je poziv i apel našim investitorima da obavezno povedu računa o odlaganju komunalnog otpada. Da, ja mislim da zakon o planiranju i izgradnji treba da predviđa to, znači mesto za... Jeste, ali veoma rado smo skloni da ne poštujemo tu odluku. To nismo znali. To je moj utisak, to je moj utisak. Ne bojim se, ne libim se da kažem... Znači, nema samo parking pored zgrade, nego mora da ima prostor i za kontejner. Jeste, da. Takva je situacija, nažalost, u ulici 22. decembar, da komšije iz stambenih drugih objekata odnose noću ili tako u večernjim satima komunalni otpad i da njima prave problem. Znači, moramo biti solidarni, obezbedimo sudove. I to možete nekoj inspekciji da prijavite? Da, prijavili smo to, ali ja, eto, sada kažem, ja apelujem na naše građane, na naše investitore da obezbede prostor i u njima žive ljudi, nemojmo bacati otpad komšijama u dvorištu. Tako. Eto, odlično što smo čuli ovu informaciju. Malo čas dok ste pričali je bio u kadru novi kamion vaš. Da, jeste. Pa sam samo na to htela da obratim pažnju. Dakle, vrlo kratko na kraju, šta mislite o zelenoj ekonomiji, o zelenoj industriji o kojoj se mnogo priča u poslednje vreme? Čak i predsednik Privredne komore govorio o tome da moramo razvijati, a to znači da svako svoj otpad reciklira. Šta mislite o tome kada je u pitanju budućnosti? Upravo o toj temi, ja mislim da ste prošli put sa koleginicom Nelom razgovarali u emisiji i investicija, odnosno projekat koji će biti, da kažem, grandiozan, to je ta regionalni centar za upravljanje komunalnim otpadom je upravo početak za nas, za naš okrug, da počnemo da menjamo navike i ono što se može reciklirati u dvorištu, u kući, moramo sigurno početi sa tim, navike moramo menjati. I ja stvarno ovom prilikom se zahvaljujem i Vladi Republike Srbije i Ministarstvu građevine koje je prepoznalo i mi smo na sreću, pored Kruševca i grad Vranje dobio takav projekat, mi smo u velikoj fazi i ono što želim posebno da apostrofiram sada, nikada vam nisu dovoljne samo tehnička sredstva da imate deponiju, da imate kamione, da imate jedno drugo, ono u šta moramo da ulažemo, to su kadrovi. Moramo da imamo ljude, moramo da imamo kadrove koji se bave zaštitom životne sredine, moramo da imamo ljude sa diplomom koji su hemičari, koji će se možda baviti ispitivanjem zemljišta, gde taj nus proizvod posle toga reciklirati, gde ga prodati, ima sigurno tržište to prodati i eto, apel, moramo i u naše kadrove ulagati malo, nije dovoljno samo reći u komunalnom imate radnika koji ima jednu metu gde ste rešili problem. Morate razmišljati i o posledicama i o nekom ciklusu koji će se desiti nakon odlaganja i zato se kaže regionalni centar za upravljanje komunalnim otpadom, znači nije za odlaganje, znači sa tim otpadom moramo upravljati i stvarno nam trebaju stručna lica, lica koja poznaju posao i koji će nama prezentirati rezultate svog rada i delovanja.
Ja se nadam da ćete idući kod doći direktora ovde i reći da ćete zaposliti diplomirane ljude sa visokom školom koji su završili ekologiju ili tako nešto, jeste, da ćemo imati temu. Da ne bude praksa da samo primamo... Jer i te kreativne industrije, jeste, ne mogu da se razvijaju sa... Da. Bez toga nikako. Niskoobrazovanim kadrom i da. To je ono što je budućnost za razvoj svake zemlje. Jeste. Lepe informacije ste nam doneli, drago mi je što ste došli danas kod nas, što smo, evo, za kratko vreme, ali tako, malo dotakli rad Komrada. Želimo vam uspeh u radu sada, pogotovo u ovim mesecima, jer znam da ćemo se viđati i u zimskim, i u kada krene rizla po putevima i sve ostalo, ali da ponovimo, dakle, u Komradu ima mesta za zapošljavanje dimnjačara. Hvala vam mnogo, direktore, što ste bili danas sa nama ovde.